Savet univerziteta je Vladanu Đokiću dao 23, a Ivanki Popović 17 glasova. Tako će dosadašnji dekan Arhitektonskog fakulteta od 1. oktobra voditi univerzitet u naredne 3 godine. Trudit ću se da doprinesem koliko god bude mogao afirmaciji i ugledu ovog univerziteta. Biću dostupan za sve članice univerziteta podjednako, za studente, za institute, za fakultete, za nenastavno osoblje i trudit ću se stvarno da doprinesem onoliko koliko bude mogao da postane lider u regionu, da postane značajna ustanova i da unapređuje svoje studijske programe, međunarodnu saradnju, naučno-istraživački rad. Profesori obećavaju i kontinuitet u radu. Ima mnogo stvari koje su vezane za međunarodne odnose koji sad ostaju nejasni zato što su ti mnogi kontakti vezani i za poverenje koje postoji među pojedincima, tako, ali ja sam, u svakom slučaju univerzitet u Beogradu je moj prioritet i verujem da će biti glatka tranzicija. Posle dužeg vremena na sednicu saveta došli su svi članovi. Većinom glasova takođe u prvom krugu izabrali su i 4 prorektora univerziteta u Beogradu.